A ja želim vama da vi dobijete sve i da vam bude najljepše u životu. I to vam je moje iskreno. Od srca. To je to. A vi samo cepajte. Mene baš boli kurac. Milke, idi puši, srećo. Tu sam sa Sanđijem i... Ljubavi, idi puši, Milki. Da. Odmori malo, Ljubavi. Opusti se, a? Da. Brate, kažete malo... Kažete sam ja posljedan nje. Udio sam samo nje. Viki! I mena. Samo neka crpnika, šta ima boli kura s tebe? Šta ima veze? Šta ću? Šta je druga da radi? Sudbina, pa neka. Ali, brate, ne može, znaš, kad mi neko govori, druže, uzo bi sad... Pune ti se nož, rasporio bi se ovdje. Ma šta te bude? Kad mi neko kaže da ja koristim neko... Evo ja ti kažem. Uzo bi sad nož, ođe ovako bi se rasporio i rekao bi vam evo kurvini sinovi da vidite koga ja koristim, razumiješ? Daj me se, nemoj tako. Razumiješ, što bi uradio sad? Od raka se raspadao. Ma šta je sad? Razumiješ? Ali neki mi ide na dušu, kurac me zabolje. Šta ti ime sad dobro? Ko boli kurac, šta kažu vani? Zašto ti možeš njim da kažeš? Ja koristim. A nemoj, daj bre, plakat. Jesi lud tebe? Šta ti je? Zašto ti možeš njim da koristim? Vidiš da komentariš u sve iz svojih, kroz ono što su oni prošli. Ne, što je rečeno da on koristi nekoga. Pusti ih. Ako ja vidim da ti mene ne koristiš, kao tvoja devojka, ako ja to ne osjećam, šta te briga što oni kažu? Oni kažu da bi to dobili od tebe. A nek dobiju, boli me kurac ako im je to. Ako im je, evo im ga. Nema veze, razumiješ? Nije bitno. Ako ja kao tvoja devojka ne vidim da ti mene koristiš, šta te briga šta će oni da kažu? Zašto je njega ili on mene? Ja njih komentarisat nikad neću. Evo, zapamtimo. Boli me kurac i za sve. A to dobro znaju ljudi koji me dobro poznaju. Da, koliko me bori kurac za sve. Ču ja koristim. Imate.